Dobro. Evo ti tamo. Šta radite to? Pa, meri mi stomak, salo. Ja to sam pogojila preko praznika i sada, vidiš, ja u stvari imam struk, nisam ga izgubila. Ali ima malo ipak. Evo, sad ću da vam pokažem. Premijerno za TikTok. 50 evra. 100 evra, 10. 300. Snimamo špicu za vlog. 3-4 sad. Moramo da objasnimo za bodovanje za radnika meseca. Znači, u pitanju su zubići. Na 10 dobijenih zubići ide zlatni zubić. On duplo povećava kandidata. Trenutno vodi doktorka Jelena sa najvećim brojem zubića, ali se doktor tu približava. Kako se zove ovaj doktor? Pa zovemo ga Dači. Kako se zove doktor? Kako se zove novo zaposleni doktor? Dočo, Šegrt 1. Doktor se zove Dalija. Da, ali ga zovemo Dača. Aha, pa ne mislim da znaš imena zaposleni. Onda ne znam, možda da bismo ja tu znao imena zaposleni. Ajde. E pa, dobila je 2 zubića za ideju i realizaciju za radnika meseca, tako da sada doktorka Jelena vodi. Idemo, stanite mi na crtu, možete, počnite. Znači Miloš i Dača, 2. i 3. mesto. 2. i 3. mesto. Vodeća, šta ćete, tako je. Tako je za sada.